utakmice. Pa, ali Denis, ja mislim da je ovaj film, da je on, on je dobitnik prošlog leta Grand Prix u Nišu, dakle najvažnije glumačke nagrade za ulogu u Zlatnom dečku. Kako bih rekao, ja tu više nemam šta, da, pa znaš kada, evo, on ti je bio u čuvenom filmu Ničije dete Vuka Rašumovića, kao klinac, dok još uvijek nije ni upisao fakultet i tako dalje, bio na Turščinu, bio fantastičan. Da, bio, ma, da, vidiš, nisam ga prepoznala, onda je možda to... I ja pitam Vuka kako je Denis izgleda sada, ako znam, pa kaže, ajde da ga zovemo da vidimo, ne znam, ako pitaj ga li trenirao fudbal. I on me zove posle i kaže, pa čovjek trenirao 8 godina fudbal, kao klinac. Pa rekao, dođi, Denis.